Skidanje NS sorti pšenice bilo je u fokusu našeg interesovanja prilikom boravka u Doroslovu. Hteli smo na licu mesta da se uverimo kakva je situacija sa prinosima, da jednostavno svedočimo rezultatu koji će biti predočen široj javnosti. I zaista imali smo šta da vidimo, da zabeležimo. Bio je to prinos koji se kretao od 7 do 8 i nešto više tona po hektaru. Zavisno od sorte, a na ponos i domaćina i Instituta za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada. Zato najpre da čujemo predstavnika Instituta za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada, Slobodanku Ljumović. Žetva je u toku, privodi se polako i kraju. Što se tiče novosadskih sorti, možemo biti zadovoljni bar sad ovde na ovom terenu. Ovde smo zabeležili prinos sa obalom 8228 kg po hektaru. Zatim od novih sorti igra imala 7 tona i 600 kg. Zvezdana je nešto bila slabija, oko 7 i 100, što opet za ugodno možemo reći da je to zaista dobar prinos, imajući u vidu da je uočeno prisustvo bolesti kod pšenice, rđe, zatim fuzarijama, sve to naravno uticalo da prinosi budu znatno niži na terenu u odnosu na neka očekivanja od početka vegetacije. S obzirom da je bilo prisustvo bolesti, prinose mahom kreću na terenu tako, šaroliki su od 5 pa do 8 tona po hektaru, najčešće 6 tona po hektaru. Tako da to je ono čime se susrećemo, ali to opet kažem ima veze i sa tim prisustvom bolesti i sa tim velikim padavinama koje se dešavale, smenjivale se kiša, sunce, to je pogodovalo razvoj bolesti, s druge strane dolazilo da pojave rđe, negde ko nije stigao na vreme da poprska, da izvrši taj hemijski tretman, to se odrazilo na prinos, kasnije na razvoj bolesti, pa na prinos, takođe je to bilo slučaj i sa pojavom fuzarijuma, jer u vreme kad je krenula pšenica da cveta, kiše su padale, prosto ljudi nisu imali mogućnost da izađu da izvrše hemijski tretman. Pa sad ovako, eto kažem, možemo biti zadovoljni sa ovim prinosima. Naravno, bilo su i veće očekivanja na pojedinim lokalitetima, ali generalno možemo biti, prinosi su solidni, da kažem, eto, zadovoljni smo. Zadovoljni smo s proizvođačima, ovdje konkretno sa Varga Davidom, on je zaista ostvario izuzetno dobre prinose, tako da ne možemo da ne budemo zadovoljni. Naravno da je zadovoljno trljao ruke i naš domaćin, Varga David, jer čovek sa domaćim selekcijama pokazuje da su NS sorte rodne i tolerantne na sve ono što je pšenicu ove godine snašlo, a pre svega mislimo na lošu godinu, na bolesti i štetočine. Evo razgovora sa njim. Pa rezultat ima od svakakvih. Ima od 26 do 48 metara po jutru. Pa znači ko je zakasnio sa prskanjem, njemu manje, ko nije zakasnio, njemu više. I zavisi ove godine, puno nas smo štedili na pirhani i na veštaku, zato što znamo da je bio skup, pa onda ko je manje bacio, taj manje i dobija ove godine. Loša. Mislim, loša godina zato što puno kiše smo imali, a na kraju koliko smo očekivali, nije to što smo očekivali. Po meni nisu loše prinosi za sad. Sad još nismo, ja imam još jedno 30 hektara da skidam svoje, pa vidjet ćemo na kraju. Ali očekujemo oko 4 tone po jutru da će biti prosek. Za ovu godinu dobro, nije loše, zavisnosti od drugih. Tako da, ali mi smo tri puta prskali, prihranili, tri puta sa preko lista, 150 kila mešanca smo bacili, 150 kila ureje po jutru. Na papir još nismo stavili, ali nećemo na kraju staviti. Veliki ulog je, mislim, i velike su, i za seme bio skupo, veštak bio skup, herbicidi su sve, pesticidi, sve su otišli gore, tako da na kraju ćemo vidjeti, ali nema tu puno računica. Pa da, ako budemo na nekoj ceni od 22 do 25, ako bude neka cena, i to bi bila neka realna cena od 22 do 25, da bude. Sa kojim prinosom se pokrije? Pa, parem od 3,5 do 4 tone. Tako nešto. Ali bi trebao još veća cena da bude za 3,5 tone. A šta će onaj sa 2,80? Ne znam. Ove godine stvarno ne znam.
Veliki si proizvođač pšenice, vidim. Pa nismo baš veliki, ali imamo jedno 50 hektara pšenice ove godine. Imali smo nekoliko ječma i imamo 50 hektara pšenice. Mlad si čovjek, a seješ domać, NSM. Da, da. Zašto NSM? Zato što otpornije na bolesti. Mislim, ja sam to primetio već par godina i nešto otpornije na bolesti i malo jeftinije sjeme nego strane sjeme. Prinosi su dobri, nisu loši. Svake godine, mislim, svake godine sam bio na nekom nivou, kako da kažem, na nekom pozitivnom nivou uvek, na nekom srednjem nivou. Nije podbacio, nije ni rekorde dao, ali nije ni podbacio. Pa žure, ali i ja imam uvek nešto malo iz stranca. Uvek proba čovjek, uvek radi nešto novo, da proba i on, pa onda vidimo. Ali ja, mislim, sad ja već par godina unazad najviše NSM sejem. Pa vidite, kod drugih ne znam, zato što kažem sa strane, sad imam uvek malo nešto, ali nisu ni oni loši, a nisu ni NSM nije loši od njih. Ove godine sa kojim sortama si išao? Išao sam sa Obalom, sa Igrom i sa Zvezdanom ove godine. Kakve su bile? Pa Igra je dao nešto neverovatno, to 48 metara po jutru, to što sam skidao jednu parcelu. Zvezdanu još ćemo vidjeti, to vidite i u pozadini, a Obalu isto ćemo vidjeti zato što još nismo skidali. Ali ovako lepo se pokazuje, sad vidjet ćemo kad skidamo. 4800? Da. To bio jedna parcela od 5 hektara i na kraju kad smo izračunali 4800 i kusur bio. Je li to ogled ili? Nije ogled, to je svoje. Znači to je ova parcela da. Koju si... Da, nije ogledno polje, nego moje polje. Proizvodnje polje. Pa kvalitet je 79 bio hektolitarska, a kvalitet kaže za proteine 11 i nešto skoro 12 bio protein. Tako da ovako nije on loš, samo kažem, mi smo još više očekivali, a na kraju manje smo dobili. Ali i ovo nešto sasvim zadovoljno. Hoćeš i dalje NSM sejati? Hoćemo. Tako da i za sljedeću godinu planiramo tako da biće isto NSM. Dobro je što i sa ovog dela naše zemlje šaljemo dobru vest u smislu da rodi i da Srbija će imati žita za svoje potrebe, ali i za izvoz. Međutim, ono što moramo primetiti, a to je da ljudi koji su blagovremeno odgovorili na sve izazove kad je u pitanju zaštita pšenice, kao što je to odgovorio naš domaćin Varga David, imamo rezultat koji se može meriti sa onim evropskim. Zato Institut za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada je kolevka srpske sigurnosti kad je hrana u pitanju. Svaka čast!